Dobro se hvala. Uđena, sada smo ukačili prve reakcije s obzirom na to da je RTS okačio snimak sa generalnom kome. Baš mi je trebao ovako uzbe i ovdje mu dodatno motivaciju da se aktiviramo. Jel imaš tremu? Nemam tremu, samo sam uzbuđena. Jako sam uzbuđena jer smo vredno radili na ovom nastupu i mislim da će to vidjeti. Nisam mnogo razmišljala o tome, ne volim mnogo napred da razmišljam o tome, Coni i Marko Tomišić, kako su oni razmišljali, kako su ono što nam se radilo u tom trenutku, apsolutno smo čuli su svaku sekundu tog procesa i nekako jedno sam čekala da krenu pripreme, idem korak po korak. Promenila si boju kose. Tako je. Je to zbog večera. Šta ćemo u nedelju, u subotu očekivati od tebe? Sve koncept morala sam da se uklopim uz kostim, uz tekst. Očekivati da izgledimo ceo vibe. Jel ti stvara? Znala da je to ta sa kojom ćeš da nastupiš ili da bi bilo ti stvara? Ima mnogo verzija. Zaljubila sam se u prvu verziju, demo verziju. Zatim smo radili ne znam koliko aranžmane, moram da izgledati u nekom trenutku sam htjela da paničim jer sam znala kako ćemo se odlučiti za jednu. I pred kraj je bilo malo nesigurnosti, malo nervoznice u vezi sa određenim delom artista, sa aranžmanom, ali onda smo rekli da se uđemo za prepuski da prestane da razmišljam. Sve dok nisam razmišljala sve više od vatka, čim sam htjela, ja, pa šta će, a kako će, onda sam tad krenula. A gdje su izdala neke nastupe, ovo večera je drugi deo i ali imaš ne ono što najviše volim da vidim na sceni je autentičnost i samopoznanje i mislim da je učinu to stvari. Stvara, jel ti stvara pritisak to što su te već mnogi okarakterisali kao favorita? Ne. Ne? Ne. Super mi je, i u ovom trenutku, verujte, skroz sam opuštena. Ne, šalim se, nekako, tako sam i po prirodi da mnogo očekujem, mnogo želim, pogotovo kada je ovolika ljubav kao što imam prema sceni, prema nastupima. Tako da, s jedne strane, podrška i ljubav, ali si u prednosti, jer znaš italijanski dugo godina si živjela u Italiji, a to smatraš isto kao svoju veliku prednost. Smatraš ti neće nemati prevodioc. Anđelina je sinoć nakon svog nastupa očekala je mnogo hejt komentara. Ona je na to odgovorila da je imala veliku tremu, da je falila energije. Mislim da to tebe može da se desi. Mislim da pre svega treba da se fokusira sada na finale, da treba da bude ponosna na činjenicu da je pesma izvučena i da je ponovo brilirala kao autor i kao izvođač i da je svaki nastup lekcija. Vrlo je teško spojiti se sa tremom kada su ovakve prilike u pitanju. Ja se stvarno nadam eto da će samo uspjeti da se prepustim u životu sredstvu, da neću previše razmišljati o određenim detaljima, da ćemo se nekako u sve vreme naučiti da šta smo radili smo da je sada vreme da se prepustim i da uživim. Kako su tekle pripreme sa tvojim dečkom, s obzirom da li je bio zahtevan? Da li je bilo svađe, plakanja na probama? Mislim da se jedno funkcionišem je kao tim, zapravo smo se prvenstveno da smo sjajan tim. Može li on da potvrdi stvari da li sam ja dobra učenica ili nisam. Slažem se. Oko čega ste se svađali na probama? Šta je bilo to? Da se svoj svađu sa vama. Mislim da nije imala vremena ovoga, možda čekala ovo veče, nadam se da će imati neki komentar, jer svaka je bila na mestu. Imala sam prilike da popričam sa njom prvi put, onako malo poštenije, pre nastupa na Music Week. Iako može da deluje ponekad vrlo surovo, to kako su je često prezentacije na mesto. To već je dugo trajalo i znači smo se dotakli mnogo tema i neke stvari su uvažila, neke stvari dalje prezentacije.
Pa i sad ima grupu. To su Sara, da li je puno ljudi?